sajam je 27. i 28. januara, po količini su spremni, fali još 2-3 dana sušenja, posle toga ljuštenje, pakovanje, vakumiranje proizvoda i bit ćemo spremni za sajam. Radionice radi na po sistemu HACCP-a, mi smo radili, angažovali smo konsultanta iz Beograda, doktora veterine, gospodin Ilija Tadić, on je već radio 2-3 projekta prerade mesa u Pirutu, tako da smo po njegovom nacrtu radili kompletnu radionicu. Sada je pre, možda konkretno 12.12.2017. pre mesec dana smo dobili potvrdu iz Agencije za privredne registre, registrovali smo DOO, Degustacioni centar Bojanska Potkovica. Ovo treba da bude jedan objekat gde će gosti moći da dođu, koji će sadržati restoran, sobu za smešte i u prizemnom delu bit će prerada mesa gde se nalazimo danas. Dakle, ovo je jedan preradni proizvodni kapacitet. Koliko radnika upošljavate? Pa za sad još uvijek nismo uposlili radnike, sad radimo, koristimo radnike iz restorana. Kada punimo jedna osoba, puni tri osobe vezuju, otprilike u procesu punje su 4 radnika angažovana, u procesu peglanja 2 do 3 radnika kada je peglanje, s obzirom da je peglanje svakog drugog, trećeg dana. Koliki je kapacitet? Pa kapacitet mogu da kažem da mi maksimalno koristimo komoru, znači ona radi 365 dana godine, u godini na tržište izbacujemo tokom cele godine. Sve opet zavisi i kako bude meso, ali proces sušenja kao i na spoljnim uslovima do 30 dana, ali jako bitno da mi imamo kontrolisane uslove proizvodnje, jer smatramo da i kao u poljoprivredi, kada vi možete od dugmetom da zadate određene parametre, temperatura, vlažnost, a to se je pokazalo kroz naše nekoliko godine iskustvo, na kraju proizvod uvek bude dobar. Koliko na tržište izbacite gotovog proizvoda tokom godine? Pa ja iskreno da budem, ne vodimo tačno preciznu evidenciju, ali se potražnja se povećava, imamo dosta upite i za izvoz i to. Ja mislim da je upravo razvoj Srbije ne izvoz sirovina, nego izvoz što više brendiranih, tradicionalnih proizvode. Jer sama činjenica, bez obzira što peglana još uvijek nije legalizovana i proizvođači nisu legalizovani, ali da se ona već vekovima održala, to govori da je stvarno peglana jedan zaista kvalitetan proizvod. I to moramo mi negovati, mi čak imamo više i moralnu obavezu, s obzirom da smo zadnjih 10 godina mnogo se priča o peglanu i sviču, moramo da održimo taj kvalitet. Da li se upravo kvalitet ovde kod vas razlikuje od kvaliteta peglane proizvedene u običnim uslovima tradicionalno ili ne? Pa mogu da kažem sad, to su to nijanse, tu su naravno i stručni žiri da proceni, ne postoji neka razlika u procesu sušenja u veštačkim uslovima i spoljnim, jedino što ovde su kontrolisani, ne zavisimo od vlage spoljašne, ne zavisimo od mraza, dešava se, ajde, sada su možda dobri uslovi ovog meseca bili, ali dešava se da temperatura dođe do minus 20, kada kobasica zamrzne, meso se razjedini, to nisu dobri uslovi za peglanu, ovde su kontrolisani uslovi i tržište je prihvatilo jednostavno proizvodi. Sama činjenica da mi nekoliko godina učestvujemo na sajmovima, da li je Novosadski sajam, Beogradski sajam, gde stvarno žiri su stručni ljudi, profesori fakulteta, oni uvek su ocene u vrhu, zlatne medalje, velike zlatne medalje. Što znači da je jedan proizvod standardnog kvaliteta? Da, upravo to. To je kvalitet, količine i non stop potvrda na tržištu. Bilo preko sajma, bilo preko analiza i u svakom slučaju sada je doneti pravilnik za primarne proizvođače ili što ranije bio najava da će to biti tradicionalne proizvode i proizvodjače malih količina hrane. I to je jedna dobra stvar. Država ono što je postojalo na tržištu želi da legalizuje, da stavi u jedan pravni okvir jer uvek treba neka kontrola. Da li imate upravo te administrativne probleme, ako mogu tako da kažem? Pa do sada smo imali i do sada smo mi koristili, mada smo malo koristili taj neki zakonski proces, ali sada je država donela pravilnik i sada je stvarno na nama da legalizujemo proizvodnje, da sve, svi postavimo možda po tim nekim pravilnima HACCP-a i da sačuvamo taj kvalitet peglane kobasice. Ja mogu da kažem da su se prethodne generacije možda i neodgovorno ponašale, mi smo imali dosta i fabrike, imali smo tržište, ništa nismo usmeli, osim evo i u Pirutu vidite da očuvamo, osim Tigar što je opstao, sve ostalo smo uništili. Tako da je nama velika odgovornost da peglanu sačuvamo kobasicu za naredne generacije. Ove godine opet ćete biti na sajmu, je tako? Da, bit ćemo na sajmu. Mogu da kažem da stvarno na sajmu ima i dobre kobasice, možda ima čak neke koje su bolje, ali to su možda manje količine, ali zaista vredi doći na sajam, vredi probati sve te peglane. Tako da nadam se da će ljudi, s obzirom da je donet pravilnik, da krenuti u izgradnju radionice, jer samo mi pravila ne nosim, pravila donosi država, koju smo nekoliko godina čekali na te propise i država ih donela, sigurno će biti neke mere kontrole i moramo da se prilagodimo svim tim stvarima.